Ovo je dobro. Opa. Dobro za zdravlje. Samo sam dva put pao, nije mnogo. Uf. Ovdje su skupljali flaš. Uf. Ovo je onden džip. E sad šta će biti s ovim flašom? Evo ovaj čamac. Čeka vodu. Mogu da odmori malo. Neka supruga moja vidi. Koliko je to? Onda i šta će sad s ovim? Pa to treba dođe neko da otera. A ko će da otera? Pa moj Bane kad dođe. Kad dođe Bane? Pa nema kombi mu nije registrovan, on bi došao da otera. Niko oni kao Bane. 100 džaka, ali ne ovi, nego oni... Što te pšenica se stavlja i kukuriz. Kupio je on, dvoje pare, 100 džaka. I 100 džaka je napunio i odneo dole kombijem, pun kombi. Nama. Objavili smo to. Skupili prošli vikend. Evo ovo je. A ovo tera će ga, neće da stane. Taj maut. Morat će čak da dođu ovi iz reciklaže. Komunalaca, oni imaju reciklaž. Doći će valjda. Valjda će doći. Pa to treba loviti. To su valjda izvedjači, koli je to ono, tako sam. Ovi ljudi odavde.